smo se u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj i pred, u 2023. godini bavili javnim politikama. Moram da napomenem i da je ovaj segment jako bitan u postupku pristupa Evropskoj uniji, jer je vođenje javnog politika na lokalnom nivou i itekako bitno kako za lokalnu samoupravu, tako i za lokalnu zajednicu u cijelini. Podsećanja radi, mi smo prvi srednjoročni plan uradili za period 2022-2024. godine. Prošle godine smo uradili za naredni period od 3 godine, pošto se on i radi na godišnjem nivou, jako je trogodišnji, po principu 2 plus 1, znači revidiraju se 2 godine i dodaje se nova godina, odnosno godina koja sledi. Ono što želim da kažem je da smo prošle godine i usvojili novi srednjoročni plan i po prvi put smo izveštavali o sprovođenju prethodnog usvojenog srednjoročnog plana i kao takvi smo zasigurno među prvim gradovima, opštinama koji su to uradili, s obzirom da Zakon o planskom sistemu i ostala pravna akta koja uređuju ovo polje utvrđuju obavezu i izveštavanja, pored toga što je postoji obaveza donošenja ovih akata, i izveštavanja o realizaciji usvojenih srednjoročnih planova. U toku je javni poziv za učešće u javnoj raspravi na novom srednjoročnom planu za period 2024-2026. godine i on je otvoren do 26. januara, tako da eto, iskoristit ću priliku da pozovem sve građane zainteresovane da daju svoje predloge i sugestije o projektima koji mogu da se nađu u novom srednjoročnom planu za trogodišnji period do 26. godine. Ovo je dobra prilika ne samo za građane, nego i za organizacije, privredna društva, male i srednje preduzeća, civilni sektor, ustanove, kulture, obrazovanja i svih onih koji prepoznaju značaj da mogu doprineti kreiranju ovakvog jednog dokumenta, da se uključi u sam proces putem slanja obrasca koji je već preciziran i postavljen na sajtu grada Pirota, gde mogu predložiti, znači mogu poslati na mail, mogu podneti u pisarnici, ali isto tako će verovatno sledeće nedelje biti organizovan i događaj gde će moći neposredno da se postave pitanja, da se diskusuje o ovom dokumentu, tako da će građani pravovremeno biti obavešteni i o ovom događaju.